pronašao si se u veri, u ljubavi, porodici. Imam osjećaj da se sad totalno skrasio pored Ivone. Mirna Luka, šta ti Ivona kažeš? Evo. Naravno, mislim da je i bilo vreme. Ne, šalim se, nego prosto svaki čovek ima i sve u svoje vreme zapravo, to sam htjela da kažem. Kad je bio mlađi, naravno da mu je bilo bitno i da radi, i posao je bio u fokusu i on sam sebi, ali prosto s godinama dođe ta neka potreba da se čovjek skrasi, da ima svoje četiri zide, da ima toplinu, da ima osobu sa kojom deli sve, decu naravno. Kako si na početku kad si ulazila u vezu sa Dadom, s obzirom na to da je bio ženskaroš i da lepo izgleda i stalno su ga pratile, pretpostavljam, i devojke na nastupima i to sve, je ti bilo ono malo kao na početku frka, joj, kako ću se ja poneti sa tim, ili si onako krenula lavovski u tu borbu? Pa iskreno, to je jedna od stvari koja je meni jako zanimljiva. Ne, nikada nisam imala taj osjećaj, nikada nisam bila ljubomorna, nisam ni sada ljubomorna, zato što mu verujem pre svega sebi. I to je ono što je najvažnije. I apsolutno mirno spavam od prvog dana. Ćerkica je nekako kruna vaše ljubavi. Pretpostavljam da se oboje slažete. Da. Kako, ona je još uvijek mala, ali je li ima možda, je li talentovana možda na tebe što se tiče muzike? Ili ko je strožiji od vas dvoje kada je u pitanju vaspitanje? Kako to? Ja sam strožija i vodim računa o svemu. Naravno, mora uvijek da bude dobar i loš policajac. Ja sam loš. Da, popustljiv. Da, Dado je... Dado je, ne znam, on živi novo detinjstvo sa njom. Znači, on je, nažalost, morao brzo da odraste i jako mlad je počeo da radi i prosto sve te neke stvari je propustio i preskočio, a sada sa njom iz početka živi svoje detinjstvo, uživaju u svakom smislu, a ja sam neko ko naravno uživa u svemu tome sa njima, ali ipak mora da se zna red i disciplina u mnogim stvarima. Da, to što znači ti si popustljiv. Pa, slab sam na nju, naravno. I ona je sama po sebi sva onako živa i temperamentna i voli muziku, voli da igra, da peva, već ide na balet. Sa mnom ono, voli da svira, što sam joj kupio jednu malu klavijaturicu kao... Pa voli ono... Definitivno ima tog nekog umetničkog u sigurno. Sebi, za razliku od njegovog sina, da, od koji je totalno sportski tip i da, on je više, nije umetnički. On će možda neki veći futbaler ili tako. Pa jeste veći futbaler, da. Igra, trenira od svoje sedme godine, sad ima 16, tako da je ono, u futbalu je 9 godina i zna i on naravno svaku moju pesmu i voli muziku i sve to, ali mislim da, da ga to ne zanima. Gledamo... Na velikim stadionima. Ili ćemo gledati u Juventus u Realu ili negdje ako Bog da. Kako se Dorijan i Alea slažu? Kako funkcioniš? Fenomenalno. Da. Evo neka kaže Ivona. Ma to je predivno. Dorijan živi sa svojom majkom u Beogradu, mi smo u Novom Sadu, ali bez obzira na to i ona sa toliko godina već ima taj osjećaj prema njemu, naravno, kao prema svom bratu. I što me fascinira, ne žive zajedno, ali stvarno je tako i stvarno ga jako voli i on ju naravno i uživaju kad su zajedno. Tu je neki prirodni osjećaj, valjda je to u svakom čoveku nekako urođeno da zna komu je ko. Ne mogu da vam objasnim to da od starta je Alea njega osjećala baš onako još mala, nije imala ni godinu dana, je po osjećaju nekako znala da je njen brat. Ne znam, ne mogu da vam objasnim to kad nije ni znala. Zato što smo mi, svi zajedno, lepo se stvarno slažemo, hvala Bogu, i njegova majka i mi sa njom, i jednostavno to je jedan veliki plus u svemu tome i samim tim se zato deca i tako vole i zato imaju jedan takav osjećaj, jer to mora da se stvori, to nije palo s neba. Ti si na Instagramu upisana Ivona Polumenta, ali da li je bilo tog venčanja? To me interesuje. Da, naravno. Da, naravno, bilo je venčanje, ali bez pompe, u krugu porodice. I nije bilo ono glamurozno. Ne, venčali smo se u Švedskoj kada se Alea rodila. Te godine smo se venčali u Švedskoj gde sam je i ja i rodila. Ali naravno da jesmo, što bi rekli, i pred Bogom i pred ljudima, jer nam je to jako bitno i to nas je samo još više očvrsnulo. Ja sam 20 godina mlađi od Šake. Šako je bio dugo godina
moje ogledalo. Znači sve ono šta bi želio, šta bi volio i kako bi ja to želio da se predstavim. Zapravo mi je bio, kako to da kažem, kao jedan čovjek od kog sam najviše naučio u muzici, a pritom nikada ga nisam kopirao, nego sam izgradio svoj stil, tako da to je mnogo teže. Recimo, taj problem imala i Marija Šerifović i svako neko ko je u porodici imao, da, ko je u porodici imao neko jako ime i veliku legendu, kao što je recimo Verica Šerifović ili Šako ili Keba ili ne znam, neko od tih doktora muzike, što se kaže, i čitav život nosiš tu etiketu, da li si bolji ili gori. Zapravo, prvenstveno, on je moj stric. Glupo bi bilo da sada muziku i posao stavljamo ispred familije i ono, tih nekih familijarnih odnosa. Zapravo, sa duetom su mi otvorena mnogo veća vrata i mnogo lakše sam nekako došao do zvezdano jato, što bi se reklo. Imao sam tu privilegiju da od samog starta imam ime i prezime, za razliku od mnogih ljudi koji dođu nekako ono kao novi i treba im dosta vremena da naprave nešto, da se probiju, da bilo što jeste. A isto tako, s druge strane, sam imao veliku težinu da opravdam to prezime i da jednostavno izgradim svoj stil. I evo, za kraj ovog divnog razgovora da spitam, novogodišnje želje, jel postoje? S obzirom na to da u ovoj koroni ne znam da li išta može da planira, ali evo da vas pitam. Pa... Nešto što je da sad ne ostvari. Bog da, još jedan član porodice. Još jednog sina. Da, pa nebitno, što god da je, samo da je živo i zdravo. Samo da je živo, zdravo i muško kao.